Bum. После мало швыркания. Radnik pravi. O, mama mi je. Nemam šta. Čekam, avgust. Moram da avgusta da nađem neki mali apartman. Ili neku sobu, tako nešto, da ostavim stvari. I onda kad dođem u avgust, ostane mjesec, dva dana. Majke, samo da vidim. Samo da ja to nekako napravim. Mjesec dana je dovoljno. Sve sam prošao ovdje. Nemam gde.